20 soma. Evo, 20 soma ide. Bez problema 20.000. 20.000 evra. Znači, zaradio sam 11.000 evra na ovo, pošto sad dolar jednak evro. Pa vi vidite koji sam ja doktor. Pa da ne vrlo ću ikad prodati ovaj Batmana. Neko ću samo da uzem. Inače, poručio sam dva nova Rolexa. To nisam nigde rekao. Ne znam da vam pokažem. Ili da bude samo iznenađenje kad stigne. De... Rolex... Da boja da bude iznenađenje. Tvoj je nošen tako da je ko 15.000, nije, brate, zato što kad ispoliraš sat, bude ko nov. Tako da ne može se zna da li je nošen ili nije, a i nije bito da li je nošen. Sat je, ovo su sve polovni satovi, većina su polovni satovi. Ali imam, čekaj, da imam staj, okej. Sad ću staviti, čekaj, brand. Dani, ne. Da, može da se stavi još ovih. Ne, da može da se stavi... Moje 2020. Evo, 24.000 nov. A ovi su po 20. Easy. Evo, no, iz godine kad sam ja uzeo preko 20.000 su svi, gledao, 26.000. Znači, svi traže preko 20.000 za ovo. 25.000 evra dolara sat. Pa vi vidite. Gde su filteri? Šta je ovo? Gde je... Aha, evo ga. Condition. Ajde, vidimo. Watch with original box and original papers. To ja imam. To ja imam. Pre-owned. Pogledajte. 60 satova od 85 su pre-owned. Znači, ljudi prodaju polovne satove. Sve je polovno. Sve je polovno. Apply filters. Pre-owned. 20.000 evra. 25.000 evra pre-owned. Pa vi vidite. Šta, kao 15.000 zašto je nošen. Bato, to je Rolex. To nije automobil. Da mu pada cena. Njemu raste cena kada ga nosiš. Ja nosim ovo... Ja nosim ovaj sat i ja zarađujem pare. Je vama jasno? Ja zarađujem pare dok nosim ovaj sat. A znate kakav sat mi stiže? Boli glava, znači frapirat ćete se. Reću samo da je zlatan. Full gold. Evo.